Zdravo, ja sam Ognjen, imam 20 godina, dolazim iz Kragujevca, pevač od Relija Dio Amore. E, to ne pevam ja, nego moj drug. Odrasto, izvinjam se. Laps. To je okej. Okay. Volim tu pesmu, tako da uzet ću mu je. Učili smo da, eto, desi se taj lapsus. Nadam se da se nisam mnogo zblamirao, ali dobro. Okreni mi leđa, da ne gledam suze u tim zenicama, da ne gledam usne, kako se koče, dok kažeš mi da dobro sam ja. U svom nastupu bih možda promenio da psihički budem više spremni, jer mislim da moj vokal može mnogo više da pruži nego što je pružio na nastupu. Adio amore, još volim te jako, još uvek si ono mete i sna, od koga se neću ja rastati nikad, i nekog drugog odvuci do dna.